Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju u produkciji Medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je psihijatar i doktor Jovana Stojković. Pomoz Bog, Jovana. Bog vam pomogao. Jovana, razlog zašto sam vas pozvao ovde jeste anti-NATO protest. Hvala Bogu i neko i to organizuje i on će biti organizovan 24. marta ispred generalštaba vojske. Znači, niko tamo nije organizovao do sada protest. Svuda se organizuje po Beogradu, ali samo tu ne. Zbog čega baš ispred generalštaba i koji je jasan povod, konkretan povod za organizovanje? Pa sve je više nego jasno i samorazumljivo. 20 godina od početka te zločinačke akcije NATO pakta nad našom zemljom je zaista zaslužuje jedno obeležavanje adekvatno. Koliko sam shvatila, državni organi ili već vođstvo države bit će u Nišu, iz nepoznatog razloga tamo će da ode, a niko se drugi nije pojavljivao sa idejom da se organizuje nešto i kako je ovako ćutke prošao ovaj 17. mart, mi smo se bojali da će baš na 20. godišnjicu bombardovanja da ćutke prođe i 24. mart i da bi to sprečili, zakazali smo ovaj protest. Kada kažem mi, mislim na ovaj inicijativu Nema predaje Kosova i Metohije i saborca i brata Damjana Kneževića, na Srpski otadžbinski pokret veterana i na moj pokret Živim za Srbiju. Dakle, mi smo, da kažem, organizatori, oni uži, dok mnogi drugi ljudi podržavaju. Dakle, da ne bi prećutno prešli preko 20 godina zločina koji se dogodio nad našom zemljom, odlučili smo da baš ispred generalštaba napravimo ovaj protest, zato što je slika generalštaba koja gori i koja je razrušena zapravo jedna slika koja se svima nama javlja kad pomislimo na tu agresiju i na taj zločin koji se dogodio 99. godine. On je onako najveći simbol zaista tog našeg stradanja i tog napada na našu državu, te smo smatrali da je to adekvatno mesto, da ne idemo više po trgovima i tako dalje, već na licino mesto, što bi rekli, tamo gde se desio zločin, a dešavao se svuda širom zemlje, tamo treba i otići i pokušati da se na taj način vrati dostojanstvo, da mi kao narod podržimo našu vojsku i naše ministarstvo odbrane, da se vrati dostojanstvo i suverenitet ovoj zemlji, bar da se pokuša. Nismo mi od juče, dakle, mi svi znamo da nakon te 99. godine, nakon rata koji nismo izgubili, u smislu što NATO čizma nije kročila ovde, dobili smo jednu meku okupaciju od 5. oktobra na ovamo, koja je sad sve tvrđe i tvrđe i traje i dalje. I kao vrhunac toga dobili smo NATO kancelariju sred ministarstva odbrane. Ako smo mi neka neutralna zemlja, kako se trudimo da budemo, sigurno da ta kancelarija nema šta da traži tamo. Dakle, to je već i simboličko, da kažem, jedno pokoravanje. Ako vi u ministarstvu odbrane imate oficire ili već ljude iz sasvim jedne organizacije neprijateljske, jel budimo realni, dakle, oni su nas na pravdi Boga zbog odbrane svoje teritorije i svoga naroda 78. dana gađali krvnički svim i svačim, i to nikako ne možemo da shvatimo kao neki prijateljski gest. Koliko god da se sad trude raznorazni lobisti, raznorazni eksponenti njihovih interesa da naprave gotovo teoriju zavere od toga da li je bombardovanje bilo ili ne. I taj strah da će možda naša deca ili unuci misliti da je to izmišljeno, naterao nas je da učinimo nešto, da se ovako nešto obeleži i da se zapravo sprovede jedna peticija gde će se građani potpisivati i tražiti, zahtevati od naših vlasti kakvih takvih, da se izmesti NATO kancelarija iz Ministarstva odbrane sa nadom da će to biti početak izmeštanja NATO pakta iz naše države, generalno. Taj protest osim generalštaba će negde da ide šetnje ili će biti samo na tom jednom mestu? Pa ići će šetnja. Je sada ova Resavska ulica kojom smo hteli da idemo se radi. Zaista su tamo neki radovi, tako da ćemo, koliko mi se čini, Nemanjinom ići do Ruske ambasade. Ruske ambasade, niko da dana neko nije išao. Eto, da obiđemo i Rusku ambasadu. Pa dobro, mi svi shvatamo da su ovo prelomni trenuci za našu državu, da je ova priča oko Kosova, koja je nažalost utihnula od svih ovih raznoraznih protesta, nešto što očigledno treba da se finišira, da tako kažem, ovih dana, odnosno ovih meseci. Svi negde shvatamo da je taj maj neki mesec do koga bi trebali na neki način da dođemo bez potpisivanja bilo čega i svi smo zaista napeti šta će da se dogodi, jer ukoliko se dogodi ono što se najavljuje, bilo to razgraničenje ili kako god ga zvali, to može da znači početak kraja naše države, početak rastapanja naše države, rastakanja, početak odvajanja drugih teritorija i početak kraja zapravo srpske državnosti, što svakako
niko normalan ko je i Srbin, ali ko je i Srbiji verni građanin, ne bi želao da se dogodi. Tako da ova naša cela priča mora biti oslonjena na Rusiju. To je i neka ideja i razlog zbog čega idemo ka ruskoj ambasadi, jer je Rusija, koliko sam razumela, zemlja koja je rekla da neće odstupiti od rezolucije 1244 i da sada jeste jedan saveznik u svetu, ako izuzmemo prijateljstvo i bratstvo od uvek, koja stoji na međunarodnom pravu. Onome što je negirano zapravo i čije je urušavanje započelo bombardovanjem Srbije 1999. godine. Tako da mi nikako ne možemo naći zajednički jezik sa neprijateljem koji nam je nešto oteo i koji želi to da finišira sad ove godine ili već sledeće godine, nego sa onim koji je prijatelj i koji je isto toliko jak ako hoće da stane na našu stranu. I ne znam šta tu ima čudno i šta pobogu nije jasno da je ruska strana strana na koju se trebamo okrenuti za pomoć. Tako da u tom smislu ćemo jedno pismo poslati, odnosno već smo poslali, ali ćemo i predati ruskom ambasadoru i mislim da sasvim ima smisla da se obiđe ruska ambasada, a ceo proces će se završiti u hramu Svetog Save gde ćemo upaliti sveće za 2.500 poginulih naših građana. Dakle, taj rat je odneo žrtve, taj rat je odneo žrtve 79 dece i svakako da ih se moramo sećati. Već si spomenula nešto u tom pravcu, si je rekla. Kako komentarišeš što ovih dana su u toku protesti opravdani zbog medijske cenzure i blokade, stvarno? Nije samo prema Savezu za Srbiju, nego evo i prema patriotskoj opoziciji. Nijedna druga strana, osim režimske, ne može da se čuje. Ajde, čak na privatnim medijima, pa privatni mediji, ali ne može na javnom servisu i vi i ja i vi nas snimate i Šta vam bilo pa? ko plače. Ali se desilo da usred te buke i ulaska u RTS-u i sve ostalo, baš na taj dan, 17. gospodin Vučić kaže da je razgraničenje jedino moguće. Haradinaj izjavi, evo samo da ga citiram, da ne bi ispalo da lažem, on je rekao da je došao trenutak da Albanci ne trebaju ni pedalj svoje zemlje da daju i da je neće dati, a da gospodin Vučić govori da moramo biti kompromis, da moramo da se odreknemo Kosova, da niko ne reaguje. Pa to je lud zbunjenog, zaista više čovjek ne može da pohvata uopšte o čemu se tu radi. Razne izjave su u zadnje vreme, a i pre toga iznošene bile u javnost, pa su se zaboravljale. Kod nas sve nekako kratko traje. Još pre godinu dana, mislim da ima i više, od kad je uopšte krenula ta priča o tome da mi trebamo da potpisujemo nešto sa Kosovom, krenule su razne inicijative od apela, sećamo se preko Narodne rezolucije, u čiji sam promociji neko vreme i učestvovala. Dakle, to je bilo pre nekih godinu i nešto dana. I uvek se govorilo da samo što nije potpisao, evo sad će, evo za Vaskrs će, evo za ovaj datum će, evo za Vidovdan će. Srećom, zaista se to nije dogodilo. Tako da sve te najave bile su i pre godinu dana, evo samo što nije, međutim nije se dogodilo. Ja se nadam da će se održati na tom fonu. Da li on tu kupuje sebi vreme, da li što radi, ne znam, ali jedno je sigurno da je hteo, potpisao bi ga do sada. Ove proteste, evo kako ja doživljavam, kao jednu vrstu pritiska, rekla bih verovatno, i da se taj proces ubrza. Obzirom da demokratije nije bilo ne samo danas i juče, nego IHH kada, obzirom da medijske cenzure isto je bilo, odnosno nije bilo odavno, obzirom da evo i neko moje angažovanje od 3-4 godine koje je vrlo bilo protiv Vučića i protiv ovih stvari koje njegova vlast radi, znači tu smo nailazili i na cenzuru i na krivične prijave i na represije i na pretnje gubitkom posla koje i dalje traju, jel tako, taj proces pred Lekarskom komorom totalno suludi, kafkijanski, treba da se pokrene. Dakle, sve se ovo dešavalo, sve vrste nepravdi je bilo i pre 3 godine i pre 2 godine. Dakle, zašto se baš sada i u ovom trenutku pokreće ta priča, stara priča o demokratijama, o ljudskim pravima, koja zaista miriše na zapad? Dakle, ne mogu ništa da tvrdim, ali mogu da kažem prosto moj utisak i kako ja stvari vidim. Dakle, to je moglo da se desi i ranije, nije se desilo. Cela ova ekipa koja sada šeta nije trepnula apsolutno na gušenje nekih naših sloboda, na cenzuru naše ove strane nacionalne, na progone opet naše strane koju smo trpeli. E sad odjednom ovih sve rane sveta boli, sad odjednom kreću u jednu agresivnu, jednu onako intenzivne proteste, sve ovo što se dogodilo sa RTS-om i to baš na dan kada je trebalo da se pominje
progon Srba koji se dogodio 17. marta. Moja teorija je ova, dakle, ili Zapad, što bi bilo dobro da se kao Vučić nešto ne da, a Zapad ga pritiska, dakle, ili je ta varijanta, ili je varijanta da se ova opozicija i Vučić dogovaraju zajedno. Da se prosto pravi frka i buka da bi sve ovo što si sad pomenuo prošlo bez neke preterane reakcije javnosti, jer ljudi ipak kreću na ulicu iz svog stomaka i da kažem, svi su nezadovoljni, mnogi su siromašni, zaista brojne nepravde na Srbiji, nad Srbijom se dešavaju, tako da malo treba ljudima da ih neko izvede na ulicu. Ako se ta energija bude potrošila na takve neke priče o cenzuri, o slobodi, o demokratiji koje su u principu nepostojeće, ne samo za vreme ove vlasti, nego i za vreme prethodnih vlasti, pa još od Miloševića, pa ja sam bila dete tada, moji su tad bili i opozicionari. I tad je bio i Jutka i svi ovi slični neki tipovi, dakle, bilo i lopova, bilo i manijaka, bilo je svega u svakoj vlasti. Dakle, mi ih sad izvlačimo iz šešira baš u ovom trenutku, a vrlo smo svesni da je se uvek bilo takvih nekih ljudi i takvih nekih pojava, tako da mislim da je ovo vremenski baš onako određeno negde da se ova priča o Kosovu i Metohiji koja je ključna, ova priča o NATO paktu koja je ključna, da se stavi u zapećak jer će svi sad ići na neke građanske proteste za neku demokratiju i medijske slobode, a ljudi će polako zaboravljati ovo što mi želimo da artikulišemo, a to je sećanje na zločin NATO pakta i sećanje naravno na okupaciju Kosova i Metohije koja je i sada aktuelna. Dakle, mi te neke ključne stvari zaboravljamo i bavimo se nekim efemernim stvarima koje ne trebaju da se dešavaju, to se slažem, ali da cela zemlja ustane zbog, ne znam ja, stvari koje su se od uvek dešavali i tu su već 20 godina, baš u ovom trenutku to je u najmanju ruku čudno. Tako da, eto, ja lično to znaš, i nisam bila na tim protestima, zato što nekako ne mogu da dozvolim da predvodnik toga svega bude, recimo, jedna osoba kao što je Jelena Anasonović, ne što imam nešto lično protiv nje, nego što znamo prosto neke njene kontakte i gde se ona obučavala i u principu koja je njena ideološka negde stremljene odrednice i tako dalje. Od samog starta, za nacionaliste je bilo vrlo malo mesta na protestima tim. Sećamo se da su se ismejavali ko je pevao pesme o Kosovu, da su skidani neki plakati i neki transparenti. Dakle, nije to baš tako spontano i svenarodno. To je ono što se vidi. Čak na jednom protestu u unutrašnjosti neki moji prijatelji su organizovali i trebala sam da govorim ja. Međutim, kažu da je iz Beograda stigla direktiva da ja ne mogu da govorim na protestu. Zašto ako je to građanski protest? Ja sam građanin koji imam neko svoje socijalno i društveno angažovanje. Šta je to tako sporno u tome što ja govorim? Dakle, spontanost i da je to građansko, teško da će biti. Sklonjene su i LGBT zastave. Sad su samo srpske zastave na tim protestima. Da, na prvom nije bilo ni jedne ili je bilo jedne. Sećam se toga, pa su sad, hvala Bogu, da su srpske zastave i tako dalje. Ali evo, recimo, ova pitanja kojima se ja bavim, nema ih nigde na vidiku. Čak naprotiv, mnogi ljudi, evo sad gledam to po Twitteru, pošto ti uticajni twitteraši takozvani, mnogi ljudi iz tog tabora ili već ljudi koji protestuju su aktivni i na Twitteru. Najstrašnije napade dobijam zbog ovih stavova koje iznosim u vezi dece, u vezi vakcinacije, u vezi LGBT ideologije, u vezi otimanja deci i tako dalje. To nisu ljudi koji to razumeju, niti koji to podržavaju. A oni su glavni akteri tamo i tako dalje. Tako da ima tu dosta razlika, čini mi se, čak i nepremostivih. A da li može uopšte da se u Srbiji uvede demokratija bez rešavanja Kosova, odnosno uopšte da se Kosovo reši bez uvođenja demokratije? Jer su to svoje priče, malo imam utisak kao da su razvojene to priče kao što bi voleli ajde i žuti da im bude to razvojeno. Zar je moguće? Ne može, pa mi nećemo imati državu ako mi... E, to, da li moguće da imamo... Znači, problem je ovdje u države, a nije u problemu. E sad, problem je da li neko želi da ima državu ili neko hoće da bude region evropski i da ide u Evropsku uniju i da bude sav srećen i da deli njihove vrednosti. To je ona ideološka razlika o kojoj pričamo. Dakle, ne možemo se u istim redovima boriti ako mi vidimo Srbiju sasvim na drugačiji način. Njima ne smeta... Mislim, većini ljudi, ne svim ljudima, to vam posla, većina ljudi, 90% su obični građani i stanovnici ovog grada i drugih gradova koji su nezadovoljni sa pravom. Ali nekako se vidi koja ideja tu dominira. Dakle, to su većinom građanski opredeljeni,
a nacionalni, ajde da kažem, većinom pojedinci koji smatraju da suverenitet ne znači ništa, da ćemo mi svi ući u tu Evropu, da će pasti te granice, da ćemo svi deliti iste vrednosti i tako dalje. Tradicionalisti sigurno nisu, kao što smo recimo mi neki drugi, i onda su naši pogledi na Srbiju i na život u njoj budući prilično različiti. Ali morali bi da imamo neki zajednički sadržalac, a to jeste ta demokratija, ta vladavina prava, koja Vladavina je, prava, teorijski dobra stvar, ali budimo realni, kada se to događalo u našoj zemlji? Mislim, koja vlast je to nama nekad, donela? da, nekad moramo da presečemo, evo, jeste on iz druge priče, ali jako lepo novine škoro ispričao za Singapur. I tamo je bilo javašluk sve, pa je vlast su presekli, sin od premijera je duvao marihuanu i rečeno mu ili napusti zemlju ili desetogodišnja robija. I čim Tako se je. to dao, primjena zakona nije, više se postavljalo pitanje da li je demokratski ovo, zakon Tako sve, je, ali se tako je. zakon se primenio. Oko toga Mislim možemo da se složimo, da je apsolutno, po meni to trenutak, to je stvar koju bi morali svi da se složimo. Nego ja bih da se vratim na ovaj anti-NATO protest. Ko je sve pozvao na taj anti-NATO protest? Da li je pozvani to su. stranački protest ili je to opšte narodni? Nije stranački proces, pa evo mi iz raznih organizacija, dakle, smo to organizovali, neće biti ni stranačkih obeleženih, niti ima veze sa bilo kakvim reklamiranjem bilo koje stranke. To je narodni protest. Dakle, ono što drugi nisu hteli da organizuju, mi smo se našli da organizujemo i pozvane su, bar sa moje strane i sa strane mog pokreta, sve rodoljubive organizacije. Sve ono što ja zovem rodoljubim, neću zvati Jelenu Milić, mislim, neću zvati neke ljude koji A su na rekli primjer, može što... Boško da dođe? Pa Pitam te. sigurno, Dverima je poslat poziv, E naravno. Kako to, da ne? to. Mislim, može ili ne može, možda dođe Ne, svako. mislio sam može, je loše pitanje, izvini. Da. Nego da li Ali su ovo Dverima opcije? sigurno, Dveri, sve organizacije koje nose prefiks rodoljubive, koje vole ovu zemlju, voli bi da ova zemlja bude suverena, bez obzira na neke njihove koalicije i tako dalje, ipak ne možemo zaboraviti šta su Dveri bile, na kraju krajeva u tim Dverima sam i ja bila, sigurno da je poslat poziv i Dverima, i radikalima, na kraju krajeva, i mnogim drugim pokretima, svima koji imaju taj prefiks nacionalnog, rodoljubivog, njima je poslat, a svi građani naravno mogu da dođu da obeležimo tu 20-godišnjicu i da prosto pustimo jednu poruku da to niti zaboravljamo, niti ćemo da zaboravimo. Obzirom da su već ove gospođe koje primaju novac za to uputile neki apel da se spreči anti-NATO propaganda. Koja je uputina, nisam Pa tako iz... gospođe nevladine organizacije i tako dalje, ove što se sekiraju jako, su uputile apel i imale su i neki sastanak skoro da se ta anti-NATO propaganda nazove, a zapravo A, govorenje to. istine o onome što se dogodilo. Jer sad, danas vam je sve, kad govorite istinu o vakcinama, oni kažu to je antivakcinaška propaganda. Kad govorite istinu o LGBT ideologiji, onda je to homofobna propaganda. Kad govorite istinu o NATO paktu, onda je to anti-NATO propaganda. Dakle, to su sve te njihove smicalice kojima se služe. E, sad su one na 20 godina bombardovanja odlučile da svi medijima upute da smanje anti-NATO propagandu, odnosno da ćutimo, da ne govorimo šta se desilo i da ne govorimo o tome šta se dešava, jer posledice tog njihovog ljubaznog poduhvata naravno da i dan danas osjećamo i da ćemo osjećati u narednih godina u vidu razboljevanja ljudi, dece, trudnica. Svega ima vi kad god, mislim, kad radite u nekoj većoj zdravstvenoj ustanovi, vidite prosto da se nešto dešava čega pre nije bilo. I svaki pošten lekar će vam to reći, iako to nije popularno, iako to nije politički korektno, iako su se čak i neke kolege na fakultetima profesori libili na otvoreno pitanje da kažu da li ima povećanje karcinoma, oni su nešto šaputali i odgovorili jednoj studentkinji kao pa ima, ali nemojmo o tome da pričamo. Znači, sve to još uvek traje. Dakle, a da ne pričam da instaliranje njihovih nevladinih organizacija koje kroje zakona, zapravo kroje nam živote, da su duboko zašli u srpsko tkivo. Znači, mi uopšte nismo završili rat s NATO paktom. A kako komentarišete da je inicijativa mladih uzela, prekrečila svuda grafite, nema podele i Kosovo je Srbija, čak je putila saopštenje da je napada komunalne službe što oni to nisu uradili jer smatraju da je to neprikladno da u Beogradu se vide takvi grafiti. A nisam razumela sa komunalnim službama šta je bilo. Zašto komunalne službe A to zašto nisu nisu, da. radili nego Pa one? to pa znamo i za ono skidanje majice deci u školi i I tako to dalje. Pa to je jedno ludilo, dakle, koje je meni nerazumljivo da možda se zapati ovde i da se godinama dopušta. Dakle, to je jedno ludilo koje bi moralo da bude to zabranjeno. psihoza Dakle, već neka. pa ne, to je plaćeništvo.
To je plaćeništvo. To je plaćeništvo i psihopatija, definitivno. Ipak normalan čovek u onom užem smislu reči ne bi to mogao da radi, pa čak ni za pare. To je jedna psihopatska, autošovinistička mržnja prema, mada neki od njih ni nisu Srbi, prema zemlji, ali makar zemlji u kojoj živiš i u kojoj radiš, jel tako, u kojoj zarađuješ. To bi trebalo bude sankcionisano. Dakle, to, ako se nekom ne sviđa ovde, može slobodno da ide tamo Ajde, gde voli. slažem se. Da li se bojite, kad su ovi skupovi ovakvi bili, često ono se kolokvijano kaže, rade službe svoj posao, jer ne dozvoljavaju nikakvu alternativu na patriotskoj sceni. Da li se bojite sad da će službe odraditi nešto povodom ovog protesta? Da li mislite na neku provokaciju ili tako dalje? Tako Da, nešto, da, da, da. ili Šta bi mogo čovjek, mislim, Bog zna šta će biti, to ćemo videti. Ono što mi možemo da tvrdimo je da ćemo maksimalno se medijske organizovati. hajke, ali se bojite medijske Pa hajke? nema šta da se bojim, ja sam u medijskoj Ne, hajci. mislio sam zbog anti-NATO protest, Sigurno pričat će biti ćemo. medijski hajke. Dakle, obzirom da najbolju kampanju meni radi ovo BND, ovo glasilo Blic, prvenstveno zbog borbe za neobaveznu vakcinaciju. Znači, ja u hajci već jesam, stavljena mi je meta na čelo, raznoraznim nekim imenima se nazivam. Tako da sam ja navikla da imam i negativne komentare i preko mreža i ovako, da ljudi smatraju da sam neka zla veštica i tako dalje. Propaganda će biti, apsolutno. Čim su one uputile poziv medijima, zna se koji će mediji na to odgovoriti, isti ovi mediji koji zastupaju strane interese, i bit će propagande negativne. Ali znate šta, ako se mi budemo bojali šta će neprijatelj da misli o nama, onda mi ništa ne možemo uraditi. Čak naprotiv, mene apsolutno ne interesuje šta će da piše recimo Blic ili bilo koje glasilo koje zastupa strane interese. Dakle, koje je neprijateljsko ovoj državi? Pronašao sam na internetu podatak, iako se znamo, nisam znao za to, da ste osuđeni zbog uvrede, jeste iznosili stavove. Koje su stave? Ne mogu, Da, znam se da, lični, znam da da, niste osoba koja vređe. Nikad da. nisam čuo psovku od vas, tako da... Dobro, to je bilo pitanje u emisiji koju ja kažem Teši. Prošli put kad sam bila Tešo, ti radiš za neku službu, a kad god izađem od tebe dobijem krivičnu prijavu. Kada je prva ona hajka krenula za navodno širenje panike i te besmislice, to je sve organizovao i podnio jedan čovek, jedan lekar, on je, da kažem, okosnice te jedne interesne grupe koja ima nalog da napada mene i ljude oko mene, ali prvenstveno mene na sve načine. On je podneo i lekarskoj komori. Dakle, jedan čovjek sve to radi. Lekarskoj komori tu prijavu protiv mene, pa me je tužio sudu i tako dalje. I na Tešino pitanje zašto taj čovjek radi to što radi, ja sam opisala onako jedan psihološki mehanizam zbog čega on to radi. Kako ja to kao psihijatar doživljam, obzirom da mu ništa nisam uradila u životu, da mu nikad oči nisam videla do tog suđenja. Dakle, osoba koju apsolutno ne poznajem vrši iz nekog nepoznatog razloga hajku na mene, poziva na linč. On je čovjek poternicu protiv mene na internetu bukvalno objavio, dakle, da treba svi da se udruže, cela zemlja da mene tuže i tako dalje, da ja trebam da idem u zatvor zbog ovog što pričam. I onda sam ja objasnila po kom mehanizmu, ja mislim, psihološkom, da to funkcioniše. Onda je on naravno mene tužio i sudija je ekspresno posle 2 sata suđenja, nazovi, odlučio da to jeste uvreda i presudio mi 75.000 dinara, koje sam ja rekla da neću da platim. I onda je ostalo da ću da idem u zatvor 75 dana. Ćete da idete? Žalili smo se, dakle, višem sudu i vidjet ćemo šta će biti. Ali ja stvarno nameravam to njemu da platim. Dakle, nekome ko je Sad ću... krenuo da mi zagorčava život u svakom smislu. Dakle, ja sam velike komplikacije imala na kraju krajeva. Vidjet ćemo šta će biti s poslom i tako dalje. Osoba na kraju krajeva koja je govorila o meni da sam ja psihijatrijski pacijent, da sam član mafije i tako dalje. Znači, ti kad na uvredu reaguješ uvredom, onda ti budeš tužen. Sad smo pokrenuli pa sam tužila ja njega. Vidjet ćemo šta će biti. Ali, Ono stvarno. se, vi ste psiholog, vi imate pravo da E, iznesete. pa da, to To je ko bio. ja, istoričar, da iznesem neki stav o srpsko-albanskim odnosima pa da me neko tuži. E, A pa ja šta na da vam osnovu kažem? istorijskih Šta da vam spisa. kažem? To je to, pazite, to je malo mesto. To se dešavalo u Zrenjaninu. Taj sud je isto, ima neke stvari koje sam čitala u novinama i o njemu. Ne mogu da tvrdim, ali mogu da naslutim kako te stvari tamo funkcionišu. Kad ste vi moji sugrađani, kad je to mali grad, tu može nešto da se malo i dogovori, da budemo bliski i tako dalje. Uglavnom, to je bilo ekspresno, dakle, nakon 2 sata tog saslušanja,
ja sam osuđena i sada gledam šta će Jeste da vi kaže bili na više. tom saslušanju? Jesam, morala sam krivično delo, kako ne, ja sam uradila krivično delo uvrede. Ne, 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 pomislio sam da kao niste izbegli, pa... Ne, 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 ne. Znači, videla vas, znači, da ne, ili da video ne. vas sudija. Sigurno. Znači, niste izbegli ne, pa kao lojalan i građanin Ma ste kako došli. Izbegla, otišla sam ja, mislim, okrivljeni u krivičnom delu mora da bude tu. Dakle, da nisam otišla, priveli bi me. To je krivično delo uvrede. Da, baš zato i ono, da... Znači, niste, da, poštovali ste sud. I onda šta je rekao Blic, evo kako oni funkcioniš, i osuđena antivakcinašica, zašto sam ih ja naravno tužila, jer ne možete vidjeti dok nešto nije pravosnažno da se zovete osuđenim, ali čak i ako, evo, da sam izašla juče iz zatvora, kad bi neko napisao robijašica ili osuđeni, to bi bila uvreda. To mi je advokat, prijatelj objasnio. Dakle, čak i da je istina to, to je za mene uvredljivo, mogli bi da budu tuženi zbog toga, kao što je Blic naravno i tužen. I šta god mogu učinit ću da se oni, makar za to svoje pisanje, kazne finansijski, pa ćemo onda taj novac dati deci koje su obolela nakon vakcinacije, a koju oni negiraju, koju zataškavaju, čije roditelje maltretiraju, prijavljuju po krivičnim prijavama i tako dalje. Ajde, od tog njihovog prljavog novca koji meni ne treba, makar da uradimo nešto dobro, da damo to nekom kome treba. A to su ta nesrećna deca koju država zaboravlja i roditelji koji gube posao, koji se razvode kada dobiju dete koje nije sposobno za samostalan život, a kroz program obavezne vakcinacije. Svuda u svetu se to ljudima isplaćuje, jedino Srbija to negira, da ne bi platila. Ste vi svesni na koga ste udarili? Spremajući se za ovu emisiju, slučajno se našao podatak da farmaceutska industrija okrene više para nego sva trgovina druge u svetu. Tako je, oni su najjači. Znači, oni su pre vojne industrije. E, to ne znam za vojnu, ali su veći jesu, od jesu, trgovine jesu. Druge, što me zaprepastilo. Ja sam mislio da su ipak ovi sa drogom neko ko više okreće. Pa šta vam je ovo neko droga? Mislim, ne, pitam i oni sve i... Ili možda je Blic, ako je samo on vas napada, možda vas i još i blagi su prema vama. To je ogromna mašinerija koja Jeste, može da vas da. Udari sa svih strana. Da, da, da. Pa dobro, malo udoži. Dakle, crpite tu snagu onda za borbu, jel? To je stvarno kao ono, neko bi pomislio s jedne strane Sizif, posao drugo, kod Davija udario na Golijat. Pa jeste, ali prosto postoje neke stvari... S tim što vi ne stvari... znate da li ste David, a oni su sigurno goli. Da, da, da. Postoje neke stvari koje čovjek ne može da oćuti u životu. Mislim, ako imaš neku elementarnu moralnu vertikalu, ako imaš neko elementarno etičko osjećanje za posao kojim se baviš, ti neke stvari nećeš pod pretnjom bilo čega uraditi. Mislim, ja računam da normalan čovjek tako funkcioniše. Ovo što su oni krenuli da rade sa prisilnom vakcinacijom u 2006. je jedan najčistiji zločin, apsolutni neetički zločin, obzirom da oni teraju decu koja su već oštećene nakon vakcinacije da se ponovo vakcinišu. Dakle, tu u Srbiji ovakvom politikom obavezne vakcinacije apsolutno nema milosti ni za koga. Ali to ima jedne dugometražne, da kažem, posledice, obzirom da će se to uvoditi polako pravilnikom i za odrasle. Dakle, oni su od nas napravili zapravo jedan poligon, uveli nam prisilnu vakcinaciju i sada mogu do mile volje da ubacuju vakcine u kalendar obavezne vakcinacije. Koja god vakcina bude im pala na pamet protiv bubuljica koja se pravi inače... Kako mislite protiv bubuljica? Postoji vakcina protiv bubuljica koja je sad trenutno u fazi ispitivanja. To je to ludilo, to je taj profit o kome govorite, koji ide beskrajno. Dakle, ako oni nas, kao što su učinili i protiv čega se ja borim, naprave na zamorce koji ne mogu da pristanu ili odustanu od neke procedure, oni će samo u taj program vakcinacije uvoditi još više vakcina i mi nećemo moći uopšte da se odbranimo od svega toga. 200 i nešto vakcina, između 200 i 300 vakcina je u proizvodnji novih, koje čekaju samo svoje kupce. Gde ćete bolji posao i sigurniji posao do da obavežete celo stanovništvo jedne zemlje da primi vaš proizvod? Da. Ako imate možda podatak koliko pre drugog svetskog rata bilo obavezni vakcine? Ili ono, pre drugog svetskog rata? Ajde, posle drugog. Sad odmah ajde, da ti kažem. Šta je postojala? Postojala je 20-30 godina protiv difterije. Postoje za vreme drugog svetskog rata, tada prvi nije bio, drugi je bio tetanus i to su bile poliomijelitis vakcine tamo negde 40-ih godina. Ovakav bum kreće nakon drugog svetskog rata, nakon što su se dobro naeksperimentisali. Kreće bum i kreće uopšte ideja o toj masovnoj vakcinaciji. Pre toga je to bilo vrlo retko. Bila je ta difterija, bio je tetanus, onda kreće ona priča o varioli veri, ona cela priča 70-ih godina i sada je to već besomučno. Sada u Americi do 18. godine, čini mi se, deca primaju 69 doza. Mislim, koje čega?
To je stvarno Tako da je to neuporedivo. Kad ljudi kažu ja sam vakcinisan i šta mi fali, ili moj dede ili moja majka, mislim, šta ti fali? Fali ti jedno pet puta više, da ne govorimo o tehnologiji pravljenja vakcine koja je sada drugačija, uopšte se to ne može porediti. To je onako paušalna, totalna jedna tvrdnja koja nema veze. Kod variola veri, samo jednu dikreciju koliko je ta ludilo psihoze može da bude. 72. godine kad se pojavilo, moj otac je bio u Vranju vojni lekar. I baš je radio na poslu i njegov zadatak bio da se bavi zdravstveno, kad je u pitanju vojska, ceo jedan garnizon. I tada se desila variola vera i pročulo se po gradu da samo vojna vakcina je delotvorna, da civilna nije. I onda se dešavalo, iste vakcine su dobili, naravno, vojska i civilni. Da su čitavi redovi bili, na hiljade ljudi su čak iz drugih mjesta su čak dolazili, Vladičin Han, to mi je on lično pričao, Preševo i tako dalje, da se vakcinišu pred vojnu kasarnu. I onda su, nisu hteli nijednu ambulantu da uđu u civilnu. I onda su ljudi iz civilnih lekara, iz civilnih ambulanti donosili te vakcine u kasarne i onda su ih ovi vakcinisali, jer je narod verovao da je to jedino delotvorno, a da ta ista vakcina neće delovati. Da, naprimer, da pa napraviti psihozu, naravno. Govorim koliko je ta psihoza. Tako je. A pa to se desilo i sa ovom epidemijom malih boginje koje se sada ponavljaju. Sada je u recimo Makedoniji isti scenario, u Bosni isti scenario. Uvek se nađe neko dete, nažalost imunokompromitovano, koje je opet kao jedna devojčica ovde u Srbiji inficirana u bolnici, dakle greškom lekara. U izolaciju bolesnog deteta su stavili dete s morbilama. I onda kreće cela priča, onda kreće pooštravanje zakona, onda kreće izbacivanje dece iz vrtića i tako dalje. Svaki slučaj i epidemija naša i njihova krenula je sa Kosova i Metohije. To je ono što je interesantno, a i variola vera je krenula sa Kosova i Metohije. Dakle, sve krene odatle i onda se širi, ali to je duga priča da bi sad mogli da objasnimo koliko to može da bude naspinovano, koliko može to da se napumpa, šta je tu realno i tako dalje. Uopšte, cela ta priča oko te vakcinacije je toliko intenzivna i brojna, kreće nakon Drugog svjetskog rata. To je ono što smo pričali. A kako stoji to stanje vezano sa tim sudom oko vaše licence? Da postoji opasnost da izgubite licence? Pa oni prete, dakle Zlatibor Lončar preti i to naravno u onim njihovim jutarnjim programima kod Marića i tako dalje. Lekari će biti kažnjeni. Njima bi bilo najidealnije da održe prividno to jedinstvo struke tako što će nas sve oterati koji pričamo drugačije. Mislim, mi pričamo o slobodi izbora, ovi pričaju o prisilnoj vakcinaciji. I to se manje više u svetu pokušali su da rade u nekoliko navrata. Međutim, Upravni sud, recimo, to je primjer iz Austrije, lekaru koji se zalagao za slobodu izboru, kao ja vratio licencu, onda su morali da mu isplate sve plate i tako dalje. Ne može se porediti Upravni sud u Austriji sa ovim našim. Ovdje je sve moguće. Mislim, kada vas neko pita da li je nešto moguće, mislim, moguće je sve moguće. Međutim, ja se nadam da toga, prosto borit ću se i nadam se da do toga neće doći, obzirom da sam zatražila i podršku širom sveta od ljudi koji se bave. Vidio sam da iz celog da stiže podrška iz Amerike. Pa naravno, mi u ovom našem mraku, kako bi ja rekla, medijskom i svake vrste, mislimo da sve što nam se ovde objasni na medijima, da je to tako. Mislim, mi uopšte ne znamo da postoji ceo svet oko nas koji se bavi ovom temom odavno, koji ima sasvim adekvatne, demokratske, različite stavove po ovom pitanju i ti ljudi su bili zgroženi kad se im poslala pismo i kad se im objasnila koja je politika vakcinacije u Srbiji, šta se radi roditeljima, deci, šta se meni kao lekaru radi i čime mi se preti. Dakle, ljudi su bili zgroženi, ovo su nazvali medicinskim fašizmom i tiranijom i zaista su pozvali, neki od njih su poslali pismo i Zlatiboru Lončaru, Aleksandru Vučiću povodom ovog mog pitanja. Koje se vas podržao? Pa da, vi ste ono i preneli na Srbin Info, možda onako najupadljivije jer ljudi znaju Roberta Kennedy-a juniora, njega kao advokata, ovaj američko koji drži jednu organizaciju koja se bori za slobodu izbora i koji se trudi da te vakcine, ako se i daju, budu bezbedne. Dakle, da se radi na bezbednosti tih vakcina. Međutim, i on je u tim sudskim sporovima koje vodi u Americi zaključio da kada se nakon 86. godine, kada su se svi proizvođači vakcina lišili bilo kakve odgovornosti, oni uopšte više ne rade na poboljšanju bezbednosti vakcina, što je i jasno. Dakle, država je obećala njima da niko ne može da ih tuži ako se nešto dogodi, da će to poreski obaveznici da plate i oni uopšte nemaju nikakav motiv da poboljšaju bezbednost vakcina. Time se bavi Robert Kennedy junior
dakle u SAD-u. Stigli su i od profesora Shoa iz Kanade, od profesora Schoenfelda iz Izraela. Stiglo je još, ne mogu da setim, iz Amerike od par lekara, od profesora Weylera takođe, od profesora Gerarda sa, ili Gerara, kako ko izgovara iz Francuske. Dakle, od svih ljudi koji se zapravo bave bezbednošću vakcina. Mi ovdje imamo lobiste, mali broj njih koji se bave svime. Dakle, imamo čoveka koji se zove Zoran Radovanović, koji je zapravo inspirator sve ove hajke na mene, koji se bavi i vakcinama, i osiromašenim uranijumom, znamo na koji način, i 5G mrežom, i GMO-om. Dakle, svako čudo koje treba ovde da se uvede i koje je upitno za zdravlje stanovništva, taj čovek opravdava. Dakle, on je dežurni lekar koji govori da je sve to u redu. Dakle, a zapravo vakcinama se ne bavi, obzirom da je epidemiolog, on se bavi čovjek statistikom. Ovi lekari koji su pružili podršku se zapravo bave vakcinama, lekari i naučnici. Dakle, imaju svoje laboratorije, imaju svoje istraživanja, bave se bezbednošću vakcina i apsolutno su svi stava da postoje neke genetske predispozicije koje neke ljude dovode do toga da imaju neželjena dejstva ozbiljna i da se nikako ne sme to nametati. Dakle, ne može se jedan lek kao što je vakcina davati svima. A ne može se bilo koji lek. A ne može se ništa. Mora da postojite individualan pristup. Valjda ljudski izbor. Jasno, jasno. Tako da, eto, ljudi su odgovorili, poslali su to gde treba, poslali su u komoru. Neki su poslali, kažem, i na ove druge adrese, pa ćemo vidjeti kako će država da se uopšte odnosi prema tome. Mada mi moramo da znamo da je to jedna globalna agenda, da mi kao jedna okupirana država sa vrlo malo suvereniteta možemo samo da slušamo naredbe. Evo, vidimo da i Salvini, da, njegov advokat, je isto gospodin koji je profesor prava Evropske unije, je isto napisao jedan lep tekst Lekarskoj komori i pružio podršku. Vidimo da i Salvini, koji je u predizbornom programu imao neobaveznu vakcinaciju, jako teško cela ta ekipa i vlada Italije izlazi na kraj sa farmaceutskom mafijom. Dakle, oni su toliko jaki da cela vlada od njih drhte gotovo. Zato što imaju novca. Oni imaju novca pojedine farmaceutske kuće više nego budžeti celih država. Oni imaju na godišnjem nivou. Ne, znači, koga oni ne mogu da kupe? O medijima. To ne možemo da pričamo. Kad sam taj podatak vidio da su jači od mafije, ne, ali stvarno sam se uplašio. Jer onda, znači, mogu kroz hranu, kroz bilo razne vidove, ne samo ishrane, nego i vidove, sve što nam treba u životu da nam ubacuju potrebe koji nam i ne trebaju se. Ali problem je ono što ja govorim u vezi vakcine, da je to dokumentacija službena tajna. Rekla mi je skoro jedna prijateljica koja nije htjela da se eksponira javno, da je i sa hranom slična stvar. Dakle, oni to zakonski regulišu na mala vrata da ljudi ne znaju i vrlo je slično. Vi zapravo ne možete da znate za mnogi stvari koje se uvozi ni šta jedete, a ni šta primate od lekova i vakcina. Da, tako oni funkcionišu. Pogotovo i za životinje. Oni na višem nivou to dogovore, dakle, ta neke zakonske lobiraju, oni prosto lobiraju. Lobiraju političare koji donose te sulude zakone gde je nešto što ubrizgavaš u telo službena tajna i naravno država svoj represivni aparat ime i šta ćeš ti kao pojedinac. Pronašao sam i podatak da je vama i RRA zabranila, tako reći. Da li je istina da gostujete na jednoj privatnoj televiziji? Zar je moguće? Oni ne zabranjuju reality, smatruju da je to normalno, da je to stvar privatne televizije. Sigurno. Pa ovako, tu se desilo da je taj čovjek koji je hteo da me pozove na gostovanje na tu privatnu televiziju, neki čovjek koji je s njim razgovarao o tome, sve smo utvrdili, ja ću doći, čujemo se sledeće nedelje u ponedeljak gde vidimo kada će biti to snimanje i tako dalje. Onda me taj čovjek zvao i rekao da se izvinjava i da je gazda dobio od nekih lekara iz Šapca. Dakle, moje kolege mene miniraju i predstavljaju kao neku opasnost za čovečanstvo, da ne bi trebalo mene da zovu. I onda je taj čovjek pozvao prijatelje iz RRA i pitao da li da obavim intervju sa ovom i ovom osobom. On je rekao, a slušaj, dobit ćeš kaznu za uznemiravanje javnosti ako pozoveš tu i tu osobu, i meni je otkazan taj intervju. Ja sam pisala REM-u, sad se oni zovu REM, otvoreno pismo koje sam posle objavila, gde oni naravno kažu da se to nije dogodilo, da se oni ne mešaju i da taj čovek ne govori istinu, ali ja mislim da oni ne govori istinu, eto. Ajde sad nešto što je vezano isto sa tom porodičnom pričom, a to je problem nataliteta u Srbiji. Što je jako biti po meni, to je u stvari broj jedan. Država, u stvari, postojanje države i natalitet. Ko je po vama, evo i ko majko vas pitam, ne samo kao stručnik, najveći krivac za to što imamo taj katastrofalni natalitet? Da izumre,
Ne samo mi, nego i svi narodi koji s nama žive ovde, umiru. Tako je, to je globalna stvar, opet kažem, ovaj, čak i na Kosovo i Metohiji, evo kad govorimo i o Albancima i tako dalje, postoji informacija i podatak da i njih ima sve manje, da i njihove žene više ne rađaju toliko dece kao pre, a Kosovo su osvojili upravo natalitetom. Dakle, to je jedna velika sila, ta biološka sila. Tako da to uopšte nije i za budućnost jedne zemlje jako je bitno. Tako da kogod hoće da bude ozbiljan političar ili državnik, on mora da radi na tome i da učini sve da se taj natalitet poboljša. Sve je okrenuto protiv nataliteta, protiv tradicionalne porodice, protiv rađanja dece. Sve, cela kulturološka atmosfera koja postoji u Srbiji, sva angažovanja tih nekih organizacija, stremljenja ministarstava, iako oni govore suprotno, radi protiv nataliteta. Dakle, ako vi afirmišete LGBT vrednosti, ako ih vi plasirate mladima, dakle, skoro sam videla jednu zastrašujuću knjigu koja deluje onako benigno, šareno, govori se o dečacima i devojčicima u kojoj se govori o tome, predstavlja se deci, dakle to je knjiga za decu od 6. godine, da mogu da promene pol. Da dečak može da bude devojčica, devojčica od dečak. Od 6. godine. Tako je, to je knjiga na srpskom. Naravno govori se o stilovima LGBT života i tako dalje. Ako vi krenete sa tom propagandom deci od 6 godina, onda vi možete da očekujete samo smanjivanje nataliteta. Dakle, ništa ne afirmiše tradicionalnu vrednost, to je nešto zaostalo, toga nema nigde u medijima, vi ste pomenuli ove reality showe, tamo postoje osobe koje vode neke živote, koji su neki pevači, šta li su glumci, reality zvezde i tako dalje. Dakle, nigde nemate više sliku mame, tate, dece i kučeta, dakle, normalne porodice. Imate sliku Ane Brnabić i njene partnerke i njihovog nazovi deteta. Kako ste se vi osjećali tokom majke kad ste čuli kad je Vučić čestito Ani Brnabić na dobijenje? Ja ne razumem to ludilo kako me on teži sa tom Anom Brnabić od njenog postavljanja, jel, ničim izazvanog, do celove priče i ujdurme sa detetom. Ali to je što reče jedan prijatelj na Twitteru, koja je tata deteta, pa cije je tata deteta. Dakle, vi da biste uveli gej brakove, što je ideja da se uvede u Srbiju, vi morate da imate tako jedan melodramatičan događaj i onda da kažete, jao, sramota, kako je ovo zemlja u kojoj premijerka nema roditeljsko pravo na detetom s kojim nema ništa, mislim, koja je rodila njena partnerka. Dakle, sve je to jedan specijalni rat koji se vodi i nije slučajno da je ona sada dobila, odnosno njena partnerka, dete i tako dalje. Potrebno je nešto da bi se pokrenula neka tema. Dakle, i oni uvek naprave to nešto, naprave problem, onda ponude rešenje i tako dalje. U toj atmosferi, u atmosferi gde se roditeljima roditeljski dodatak ne daje ukoliko sva deca nisu vakcinisana, gde se roditelji stalno ucenjuju, mora ovo, mora ono, ko bi rodio dete? Evo ja sada, da trebam da rodim decu, vrlo bi se zamislila. Dakle, zašto bi neko rodio dete državi koja može da mu ga otme kad hoće, koja može da mu ga vakciniše na silu, koja može da mu radi što god hoće? Po Srbiji se među sirotinjom srpskom, naročito na jugu Srbije, vrši prava otimačina dece od centara za socijalni rad. Ja svaki dan dobijem neku priču ili me ljudi kontaktiraju ili čujem, zaista to više ne može da se podnese. Skoro je neko objavio na Facebooku, neka baka, da je ćerka u trudnoći i da je rečeno iz centra za socijalni rad da to dete neće doneti kući zato što nema sobu, nego živi u garsonjeri. Da. To su to ljudi u grupama, pišu u ovim grupama koje se bave time. Vi ne znate koliko ljudi ima mnogo kojima su deca oduzeta. A to sve se stavlja u zakone, u taj zakon o pravima deteta, gde se na jednom mestu pominje i ta privatnost deteta. Dakle, nema sobu, ne može da ima svoju privatnost. Vodi ga. Što to znači privatnost? Evo ko psiholog, psihijatra vas pita. Da li dete treba da ima To su gluposti. Ma pobogu, pa čekajte, naše babe koliko su imale dece i koja gde živela. Moja baba kad se udela pričala mi u Crnoj Gori da je u sobi spavala ona, svekar, svekrva i djede moj, odnosno njen muž. I napraviše i decu i sve živo. Ja ne znam kako, verujte mi. Ali tako su ljudi živeli u nekom trenutku dok nisu svoju kuću znači, napravili. Znači ta privatnost... Ne, ja... Privatnost dete. Ne, u smislu, da li uopšte biološki je moguće da dete malo 3-4 godine ima... Pa ne, ono želi da bude... Ja znam da uvek deca idu roditeljima u krevet. Pa sigurno, zna se kada dete ima privatnost, kada mu se u stanu neki deo ili neka soba osposobi kada krene u školu, kada mu treba mir da uči, onda uobično školsko dete ima svoju ili radnu sobu ili sto, ali uvek su sa braća i sestre spavaju na onom krevetima, na sprati i tako dalje. Mislim, to su sulude te evropske gluposti, ja ne znam kako to drugačije da nazovem, gluposti.
Dakle, čega sve tu ima u tom zakonu o pravima deteta, meni se diže kosa na glavi. Kad to krenu revnosno, ove naše revnosne službe da sprovode, zato što one samo zarađuju svoju platu i rade svoj posao, ja se bojim da će ovdje u Srbiji padati krv. Čekajte, pa ne možete vi sa takvim ludostima ulaziti roditeljima u kuću i oduzimati im decu. Sada to rade, kažem, sirotinji koja ili nije obrazovana, ili nema novca, ili nema para za advokata i šta će crni ljudi? Oni ne znaju šta će onda se oni obraćaju meni kao da sam ja neki spasilac ili ne znam, ili Alečković ili ovom ili onom. Ali mi se moramo ozbiljno uzeti u pamet, ja pozivam zaista i muškarce, da im ovo dođe negde duva. Jer ovo, nekako mi se čini da su žene prve procenjile kakva nam opasnost vreba i da vidimo da krenemo da branimo tu srpsku decu. Dakle, ako ćemo mi doživjeti da se ovde vrši danak u krvi, da će komši da mi uzimaju dete, pored mene žive neće. Dakle, čovjek mora da reaguje na to. Za nije vreme i da crkva reaguje po tom pitanju? Vreme. Ali smo pričali i prošli put da ne bi bilo da stalno pričamo o tome. Crkva je apsolutno obaveštena o svemu ovome. To je ono što ja mogu da kažem. Zašto ne reaguje? Ne znam. Usaglasuje se režimom vrlo, ali mislim da je ovo krajnje vreme da se zaista reaguje. Jer to tek kreće tim zakonom o pravima deteta koji je u nekoj proceduri i to će tek krenuti. Ja ne znam što će da liči ova zemlja onda zaista. Za kraj da vas pitam, je li vreme možda da počnemo da razmišljamo o tome, ajde nešto afirmativno, o pravima roditelja? Sigurno. Da se pravi program i sve i da se skupljaju ljudi o pravima roditelja, da preokrenemo priču sad. Ja to i radim, mislim, pokušavam da radim. Eto, prvo je bilo kroz to udruženje za neobaveznu vakcinaciju, pa je bila inicijativa Deco vam ne doma, a sada i pokret Živim za Srbiju. Svi mogu da pogledaju sajt, mogu da pogledaju program. Naše glavne teme su zapravo te teme. Dakle, teme porodične, roditeljske, sve ovo o čemu smo pričali i jedno... Eto, pokušavamo koliko možemo, koliko je našoj moći da osvestimo ljude i da shvate da kao što u zapadnim zemljama roditelji nemaju nikakva prava nad decom, to će se desiti i ovde. Jer mi bezuslovno srljamo u tu Evropsku uniju i prihvatamo bili ili ne bili u njoj te idiotske vrednosti koje se zovu vrednostima, a zapravo su jedna totalna sumanutost. Tako da, eto, oko pokreta smo okupili dosta mladih ljudi, mladih roditelja koji zaista hoće da se bore, jer mislim, ovu decu našu moramo ostaviti ipak u koliko toliko uređenoj državi da bar njihova deca budu njihova, a da ne kažem da trebamo da im sačuvamo državu, teritoriju. Tako da su Kosovo i Metohija, suverenitet svake vrste i neprikosnovenost porodice i roditelja nešto na čemu se zasniva ceo moj angažman i uopšte program pokreta. Jesu i ljudi koji se bore za porodične vrednosti dobrodošli na anti-NATO protest? Kako da ne? Pa kako da ne? Znači šta, ne može neko da voli svoju porodicu, da ne voli svoju državu i obrnuto. To kad je poremećeno, onda je poremećeno u svemu. Sigurno, jer naša porodica je cela naša otadžbina. Dakle, svi smo mi jedna velika porodica i sigurno da će ljudi doći, to ne sumnjam. Znači, pozivati i sa decom da dođu i porodice. Kako da ne, kako da ne. Pa uvek dođu na naše skupove i dece i porodice i ljudi i tako dalje. Pa svi se borimo. Neko će vas slušati prvi put, pa će biti ono u zabavnu. Navika je da se ide na protestima ipak stare ljudi. Tako je, tako je. Ali ovo je više znači porodični. Jesno, ovo je jedan protest obeležavanja. Dakle, niko tu neće ništa da ruši, da pali, da preuzima i tako dalje. Ovo je jedan protest obeležavanja da nekako dostojanstveno i stoički kažemo i tim babama koje se trude da spreče anti-NATO propagandu, da malo zaćute u ovoj zemlji, da sad mi pričamo. Slažem se s vama, evo i naša redakcija Centar, redakcija Srbin Info poziva sve u Srbiji ko može da stigne, neka dođe, ne samo mi Beograđani da budemo. Ako ne može, ne bi bilo lošo u svom mestu da organizuje neki simboličan protest ili okupljenje, čisto da se taj datum ne zaboravi, da zapalimo sveće za naše preminule. I da potpišemo peticiju da NATO pakt ide iz Ministarstva odbrane. I peticiju, pa... Može onda te peticije da se potpisuju po manjim mestima pa da vam šalje? Da, da, da. Potpisivanje će trajati 78 dana koliko je trajalo bombardovanje i morat ćemo malo da se organizujemo bolje da u manjim mestima ljudi dođu do peticije i potpišu, pa ćemo završiti kad se završilo i to nesrećno bombardovanje naše zemlje. Jovana, još jedan put vam hvala što ste bili gost naše emisije. Nadam se da ćemo se videti i lepšim povodom. Dobre, znači REM nije zabranio da me zoveš. Ne, nema šanse, mogu da zabranio koliko hoće. Ja to znam, hvala. Odmah, ali kad su u pitanju iznošeni stava, evo, sutra
za neki dan, ako bude sve u redu, bit će Barenika. Ona ima sasvim drugačije Ma stavove, naravno. ali naša medijska kuća je otvorena za sve, jer mi smo baš ono patriotski u tom smislu, otvoreni, svi smo mi Srbije i svi Tako je, prvo trebamo tako da je. se čujemo, a onda ako možemo da se Tako je. dogovorimo, dogovorimo, Pa to lagi se da, zove novinarstvo. To se ali zove za novinarstvo. početak da se čujemo, da ne bi bilo ono da ne znamo ko šta govori ili misli. Slažem se. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Medijske kuće Centar. S nama je bila doktorka Jovana Stojković, do godine u Prizrenu. Pozdrav!